Nećeš da platiš, a? Imam 1000. Pišu, neće da plati. Uzi mi sestro za prekravanje, ovo je neće 1000 dinara, nemoj sam da plati. Evo, 1000 dinara. Rebuli ćemo, možete mi. Mi sestro, 1000 dinara. 1000, ali ti? Ja nisam pisao. Nisam pisao. Bilo unutra. Nisam, a, lažem. A zove ga, boli me, u nisam pisao, sam došao s njenom, vidi. Uzi mi sestro. To laže sam ja, Uško, nisam. Evo i ovaj crni. Da, ja. A ovo samo plaći. Ajde, plaći.